I pozdrav tigrovi, bas, evo nas opet u novom serijalu. Kupi mi majko SLR, ali ne Mercedes, sa bludnikom kroz platinu. Idemo dalje. Evo ga bludnik, uključuje se. Da, to sam. Tu je. Pozovite brodnika na broj, lagano. Nemoj da ga zovete na nikakav broj. Pre nego Brodnik odranjen sad. što otpočnem ovaj, promenim mapu, otpočnem ovaj serijal, imam par nekih informacija za ove YouTubere koji počinju sad sa streamovima. Znači, da bi monetizovali svoj kanal, to jest da bi mogli da vam iskaču one reklame i da to budete, za to budete plaćeni, mora da imate minimum 1000 subscribera i 40.000 sati gledanja. 40.000 sati. Da. Nekad je kanal mogao da se monetizuje odma, da se verifikuje i da vam uplate krenu odma. Sada to ne može, znači 1000 subova, 40.000 sati gledanja i tek onda, ali je smanjeni prosek zarade i tako dalje i tako dalje. Da, reci mi, Imate jesi se bolje čujem, ja si bio bolje. tu, prekidam govornicu. Bolje. Imate muđin jedan klip u kome je to detaljno objašnjeno o čemu se radi. To je urađeno iz prostog razloga da lupam, ne bih mogao ja sad koji trenutno imam 52 suba da monetizujem kanal kao onaj koji ima 30.000, 40, 50, 100 ili ti 200, 300.000 pa dalje na milion. I da za to budemo, mislim, ne isto plaćeni, ali ne bi bilo pravedno, ne bi bilo u redu. Inače, novi serijal, videli ste da se zove, još jednom da ponovim, Kupi mi majko SLR, ali ne Mercedes, nego pušku. SLR. Hoćeš SLR. ovdje gdje sam stavio markera? Može, u Gatko, sinoć sam pričao o tom mestu Gatka u ovom zadnjem streamu, pred ulazak u Platinu, da Pa to se je, niko nije čuo jer si bez nije tona niko bio. čuo, ja ne znam šta je bilo s tonom u prvih nekoliko navrata kad sam probao klip, sve se čulo jasno, posle se ton izgubio, ali nema veze, ne mogu da brišem klip, zato što je premijerni ulaz u Platinu, a pričao sam o Gatki, da je to mesto iz koga smo najviše polazili i najbolje gejmove odigrali. Da. Tako da, evo i u ovom novom serijalu ćemo gledati ako ovaj spori puž od aviona bude dozvoljavao da i kretao se tom rutom da stalno skačemo tamo. Inače, ja sam na terasi, bato, pušim pljugić i ono duva vetar, ako malo duva vetar, ono, našo stream, ono, jebi ga. Ne čuje se ništa to. Dobro. Ništa, ajmo tigrovi, ajmo dalje, 52 suba, sljedeći korak je stotka, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Ja mislim da nema niko ovde. Sada su Ili od... hoćeš otkači se pa možeš u one desne kuće ako hoćeš. Sada su ovde i ozbiljni igrači u priči. Znači, Zato nije, vrati. nije kao što je bilo, ali isto tako prvi put, ali isto tako i ima više čitera. Ovih koji navodno igrača koji igraju mnogo bolje. Tu ćeš ti, a ovo ja neću da smetam. Idemo u Ne sto. mogu da uđem kroz ovaj mali prozor, to mi je Ne može da se šteta. uđe. Ja vidite, već kreće neko pucanje.
Ja imam pištoljče, samo. Ovdje kod mene ima Skarel. Ako nećeš ti da ga uzmiš, uzmiću ga ja. Uzmi ga. Jesam stavio municiju? Jesam. Jesi kurac? Ne psuj na kanalu, brate. Dobro, izvim te. Jesi pip? Daj mi malo samo 5, 6 i... Ne znam da li imam, čekaj čas. Imaš uzu se od skara. Ispaljen flair na 15, ajmo. Pazi, u tim kućama ima ljudi. U tim kućama ispred nas, srveno je na 355. Nešto, idemo. Ne, nema. Čime da idem sa pištoljem? Ako bude trebalo, bacit ću ti kalaš iza, ali... Ne, samo mi bacim municiju 556, ljudi. Dođe vamo, mislim da ovdje bi trebalo da ih ima. 9 mm, dobro, uzi. Jedan je u... O, možda se ovdje u šteku. Pošto vidim da je jedan ubijen ovdje bez ičega. Da, bez ičega. Ovdje ova kuća otvorena. A tamo je ispaljen flair. Nema ništa, baca mi 5.56, molim ti. Dođe vamo. 5.56. To. Da vidimo gdje je taj... Bate, bacio sam mi 41 komad, a 40 mi staje u šanžer. Samo da vidimo, taj flair je ispaljen ovdje negdje. Baš na livadi. Inače smo u zoni. Nije baš na livadi, nego u ronji se odgore. Ono je mator, nije čovjek, dobro. Vidiš ovamo da su ove kuće na 50. Mhm, tamo vam. Ja mislim da je to. A ovaj... Ovdje dole ne može da se prođe, dobro. O, dakle mator ovdje na sredi vade, vati. Pa vozi... Sada ono zapita. A nije ovoga put ovaj. Poljski. Vozio ga neko. Je li ima drav da pada? Ne? Ne, pao je. Već je pao, a? Već je pao. Što se tiče naziva streama, to ne utiče na moju ljubav prema Karu, da budemo jasni, odmah. Ja bižem u kujnu. Ali malo ozbiljnija priča. Da si da mi još municije. Dobro, ako imaš, to bi bilo super. Pade tamo. Ranje zvojka, može. Upadaj tamo. DP radi i dalje. Daj će daš malo. FPD6. Evo ga. Ispred. Iza nas. Vam. Evo, vidim ga. De, moramo da sad pričamo. U žbunju je, brate, 320. Ne veram, sad ga ne vidim još. Evo ga. Ide ka nama. Pogađen. Ubijen. Ali tu je još jedan njegov prijatelj. Verovatno, ali ja moram do gospodina da ga lupim. Jer ovaj...
ideja onoga. Solo duo, znači verovatno da su ispalili Flair Gun njih dvojica kad su... Ili imaš, ima li šta? Dajem koji kada sam uzim. Ništa za mene, ništa, ja to sve već imam. Vraća se to takoće. Mada mi bi trebali kontra da idemo, ali ajde, nema veze. Ček samo čas da ja premotam nešto. Evo ga ovde, ove kuće na, na 120. Ove kuće na 120. Naravno ništa. Pazi sam, si 90 metara sa mene. Što na što spala trčanje drvrlo? Nema. Baš lut ovog puta. Ali dobro, izdržat ćemo i to. Holografik. Može. U neki energy. Ništa ovde. Došao da vidiš šta radi. Ništa ovde pod minim bogom. Ajde sa mnom. Ajmo dalje ove kuće vam. Ajde ti sa mnom. Jedna ovo vamo ima na, na 110. Preko livade. Gde ćeš tamo? Kola. Ajde. Ajmo ovo crveno kuću. Da, da. Tigan. Uzo. Ako ja sam ga već uzao malo pre. Može, helmet 2. E, sad ću pratim ovo, ovo da vidim. Gde će ovaj drop? Samo ne vidim aviona jednog. Ti treba možda neki skop? Pa može, bilo koji. Gde si? Evo. Eći. Četvorka, samo ga stavi na pušku, nemoj da ga nosiš u torbi, neće sam. Da, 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 stavio se. Vidiš to da će dropiti. Ne gledaj, ne mogu da izvadim sad. Koga pociš? O, bravo, bravo. Evo da čuva. Da li ste videli ovo? Ajde. Ajde, ajde, voziti. Dečko je krenuo negde, a ne znam ni gde je krenuo. Ko? Ništa, ništa. Evo ga. Tu je umro. Ništa. Ništa pod minim bogom. Ajde, vozi. U zonu. Mista pesmica ide. Aha, u zonu. Siento mucho. O, o, o. Ne, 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 ne.
Moram da proverim da ovaj glas me podseća sve na Erosa Ramazotti. Nije Ramazotti. Nemoj to, mnogo se čuje. Dobro, ali ovde je lutano, brate. Jel? Vi stvarno da je ovde lutano, brate. Vidiš negde Helmut dvojku javi. Ti ako vidiš Vestu negde dvojku ti javi. Ja imam. Ja nemam. Ajmo kola. Ovo je propust. Ajmo u školu. U školu idemo. Baš u školu ili ćemo pore školu? Pore školu, ne zgrade. Daj mi tak da školu, samo da vidim. Ovde idemo. To. Ali ne vidiš ti crtica, ali da ne vidiš. Vidim... Vidiš gore. Vidim pin, ništa ti ne brini. O, pazi. Op. Što me nervira kad tako ovo skurac. Bagi. Ovdje. Ajde, prvo tu, pa ćemo dalje da imamo. Ovo. Munici za kalaš. Prstajte. To je sva što je bilo u ovoj kući. Ova kuća je tako nešto usklinac. Izgleda kao da ima sprat, a u stvari nema. A meni sprat treba sad... Kola treba su vezano u kuću pored i da se čeka. Ovdje ima VSS. Uzmite VSS. Neću. Raser za pištolje, to mi ne treba. Dva puta skop, može, kalaš. Jao, konačno sam naš... Karinđolo? Ma ne. Metkovi. A, koje? 556 za M-ku, bro. Gore tunel. Gore tunel na 145. Kako? Onaj bunkir. Našao sam Helme dvojku, hvala. Ne. Ne, ne. Dobrnicu sam rekao. Petro Dobrnicu. Drop. Čujemo i ono. Ovo zvali flare gore na 155. Vid... Ljudi... Nigde veste dva, ovo je nevjerovatno. Ali nigde. Hoćemo bunker. Evo ga još jedan flare na 295. Ajmo bunker. Ajde. Gde je auto? Nemam pojma tamo gde smo ga stavili. Imamo gore motor ako slučajno. Biće ljudi ovo. Ovaj motor mi je nešto čudno parkiran. Da vidim. Ovo mu zalivadili ga.
Bate, nemoj da dolaziš ovo. Što? Zato što ovde nema ulaz u bunker. Ništa, dođe ovamo na motor. Čekaj da vidimo ovamo. Da se sklonimo odavde. Aha, tu je neka kuća, brate. Ajde, vidim, vidim, ali džaba moramo u zonu. Ček, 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 čekaj bre. A šta čeka? Nije teo da sedne, ajde. Eno još jedne damo. Ništa to. Ide vamo desno kuće. Tamo ti je drop. Koje kuće bre, vidiš gde je zona? To tu. Ovo da. Na školi, ej! Drop je na školi. Na krovu škole. Aha. Ispred nas put se pazi. O, evo ga dropa ovde, brate. Vidim, vidim, bežim sam. Beži. Idemo. O. Vidite šta je Kasno, a? profesionalni vozač motora. Skačem direktno na ulazna vrata, nema ništa. Beži, da tle ima, tu moj drugar. Dvoje ovde, dvoje ovde, dvoje ovde. Ta dva. Jednog sam nakovao. Evo ga kod mene, to. Dok ga ti vidiš, brate, jebi ga. Šta se ovo, pa šta mu, eto ga još jedan tu pored, brate, ovog. Dade? Eto ga još jedan pored ovog što si gubio. Jel vidiš gde sam, brate, ja? I šta s skopom? Napred skopuj. Gde je pored? Gde može bude pored? O, znaš ti šta ja vidim, ba to? Da si ti u nebesima. U kojim nebesima? Vidiš gde sam, brate? Ja te vidim u nebesima. Čekaj, stani tako da se slikam. Nemoj da me Ne, sli... ne, pusti, pusti, pusti to. Dobro. Prebagovo ti fon, burazeru. Evo su levo gore sa brda se lazi. Ne znam Tu. da li možeš da vidiš. Vidim. Vi ste dobro, brate, ja vidim sve. Celu mapu vidim. Iz ptičje perspektive, bukvalno. To sad vidim, kao da pucaš iz klina, znači. Ti što E, se? sad mi se vratio. Sad mi se vratio Sad se pogled. izranjava ljudski, samo da vidim gde je sad. Znači ga? Evo ga na prozor, pazi. Pazi. Stavi na single, brate, i mnogo ti je lakše da pucaš. Znaš? I onda pipkaš onako, pa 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 pa. Pa mnogo preciznije. Bombin. Dop, 11. platina. Čuo sam, Da. čuo sam. Ja nisam čuo da je spremio Delo bombu. na tela. Dobro, a ocena za Samo što sam teo da ti kažem, evo je bombina i jebi. dvojica Mislim da to jebi. kolektimo. Čute? Ma ceo Imamo sam, to su tri family friend. poruke na četu od Nemanje Petrovića. Prva ti glasi, ajmo braćo Gevi, ajmo vin. Dobro, lepo to dečko. Ajmo, braćo Gejevi. Da, lepo to dečko. Ja sam spreman, brate, ajde. Ja sam spreman, nego ti nisi bio spreman, pa nisam mogu ni ja. Što im ovaj šugav, ovo sudovu kapu, joj. Šta je sad ovo kiva, aha. Ništa. Samo napiši pjesmu. Škola. Ili da se unazadimo.
Ne. Ovog puta ćemo na ostrovo, nisam odavno bio na ostrovo. Ovdje dole? Ne, ali skroz ovom uz obalu ima dosta kuća, pa ćemo polako ka... Možemo ovdje. I to je u bistvu. Misliš? Mnogo veliko. Mnogo veliko, ba to ono, ne da li biće neko uskačao. Šta me gledaš, glavanja? A? Ićemo ovdje. U Milton Palace. U Milton. Pa ako ćeš se kola da skači ovdje, brud. Evo ti. Daj follow. Da se mi pratiš, brud. Što se prelepljen na bat. Nisu to, a? Od kad igram ovo i streamam, ja nisam vidio više flare gunova nego u prošlom gameu. Vidio sam jedno 10. Minimum 10. Vjerovatno, i meni se sve to čini da je ovo letalo mnogo, mnogo, mnogo brž. Pa ti gledaj, ovo šest dana. Aj. Jao, samo da uspijemo da budemo jedini ovdje. Biti super. Bilo bi odlično. Jako, jako rizičan skok, ali op. Dobro. Aleksandar Kalašnikov. Ništa još. UMP, može. Do početak. Bandaže. 10 komada. Stepenice. Levo. Aha, levo. Pištolj. Jako. Neko tu? Mene češ na mene. Ma, jok. Ti ću kući. Tebe čujem, a? Siguran? Da li si siguran da sam o tebe čuo? Evo ga vidim ja. Gde? Korde? Pro? South East. Ima još jedan, ima još jedan, ima još jedan, daj ćeš tamo, ima još jedan. Neki ima. Tu iza zidiću. Vidim. Nema više. Nepostojeći i taj jedan. Možeš kao realno da hoćeš? Hoću. Bez municije, normalno. Neću. Puška bez municije, šta vam je to? Šerme dvojka. Može, gde? Evo ovdje. Supice. Ovo je sljedeće. Ajmo dalje. Zone kod nas tu blizu, tako da možda lutamo ljudski. Do preko sutra.
Ajde malo da vidim gore po ovim kontejnerima šta ima i u kontejnerima. Aha, ovdje na svaki posebno mora se papne. Šao luc. Mnogo sam luc. Baš mi to sad treba. Zaglavio sam se u vrat. Opa, rana, trojka. Nisam to očekio, da? Opa! Opa, opa! Reši! Ne znam gdje je. Ovdje po kontejnerima. Ja sam na kontejneru. Pa je ovaj neki ovdje, da? O, o. O. Kako vam je neko? Ja sam joj bio druga. Druga? Aha. Evo ga između kontejnera. Znači, ako si mu nakovo druga, nisi mu ubio. Ubio. Ubio? Aha. On ga sad diže, ja sam ga najebo. Ubiven. Mrtav, pao dole. Mrtav, ono. Mhm. Mrtav, skroz mrtav, ne je nokovan. To ćemo da vidimo. Gde je ta situacija? Popne se gore. Imaj u vidu, ako me sad ubije, odo smo u minus, da znaš. Na komu je vas, u platini smo. Možeš da ispadneš ti iz platine, ba to moj. A možeš, brate, ali nećemo baš toliki minus da, ono, bude spade. A to uzmi ti ganja obaveza. Okop. Eto ga. Si ga vidio? Mhm. Dvojice su znači. Pazi. Ništa, ne brini. Tu je jebana kuća. On je interesantno za grijanje, brate, za gledalce. Znam, ali ne mogu da se... Ili izađe tamo, rohne ga jer umre, brate, šta ima veze. Cimam sa dvojicu. Pa, brate, probaj, nikad neće da hoće da igraš ako ne probaš, brate. Ništa to ne valja ti kontejneri, tako brate ne vidiš nešto. Rana strojka je to u kontejneru. Eto, enog ispred, enog ga, enog... Vidao sam, vidao sam, vidao sam. Pa što bežiš od njega, bro? Če, evo ti kako se nešto kaže. Ne znam šta ima bata kod sebe. Šta možda ima, brate? Kala, šemku i to je to. A UMP na blizinu? A to imaš i ti, brate. Eto da. Ja slušam Stevana, minus 16. Ja slušam njega. Ma ima se štekam, brate. Ako mi se šteka, ti čekaš. Kapili? Znači mi spao iz platine. Bravo, teraj me opet, teraj me opet da izlazim. Obavezno.
Nikad više. Nikad više. Kad si pričkate, aj nemoj da jedeš u streamu. Svinjo. Ajde, šta je? Svinjo. Ajde sad, jel si spao? Ne znam. Ajde sad, u ovom streamu, sad, u ovom gameu, ja u ovom streamu, znači, što više da ostanemo živi, jer ne mogu opet u gol. Skačeš u pičku mate, ovdje skačeš. Ovdje. Gdje? Ma ne. Hoćemo li polkom? Da, no. Ja skroz desno. Mrtvi smo. Misliš? Obavezno. Hoćemo jasno to pičke. A to da, da. To je odlično. Pa, deci, ba, deci, ovamo, bati, nema ništa, nema kući, nema lot. Vidjet ću. Ovdje je dobro, ko će, ajte. Ne mora mi se pućiš tamo sa vranom, nego ona. Ba to ti si počeo da priviđeš, ja sam sam. Kome sam da rekao, vidjet ćemo. Tebi, da li će da ima tu lut ili neće? Pošto se previđeš, ja sam sam. Mi ne dolećemo tamo. Jel? Pa, koliko mi se čini. Ne dolećemo. Daj, te dve kuće ko slijepci, to je to. Može tu, može. Ovo je ono više... Više ovo leba nego ono. Uletemo najveće, jel jesi? Obavest. Uzmi sve za sebe, crko da bude. Bato, pa gdje ćeš lepše? Ne znam šta. Uđeš u kuću i na podu nađeš M-ku i MP. Pa vidiš i nije to tako loše ovdje što smo skučili. Evo je ranac, kec. Šta? Kec, duša. Ja do duše to ništa nisam još. Ajde, kad ti hoćeš u veliku kuću. Toms. U ovoj sljedeći imaš. Thompson i. Ovdje u sljedeći imaš MK, imaš. Nemaš vesto, ja sam i kukacom. Dva headshota i sač. Lepo, to misliš. Imaš helmet cats ovdje. Može, bilo šta, samo da nisam gologlavi majmun. Evo ti ovdje M-kova brzo i hoćete da malo municiju. Hoću u M-ku. Gdje si, evo ti. Dobro, bre, imam, imam. Evo ti, evo ti. Imam, imam, bre, imam. Dobro. Škorpion. E, to je dobra puška. To je leba. Šta reći? Koju poslu kuponati? Ajmo uvijek da je kuća sklepačke preko puta. O, znači, bato, odsekao sam se sad, znači, kada je pukao ovaj grom. Znači, kako mi puklo ušima, znači, haos. Malo je falilo da bacim telefon. Uuu, baje moj, mi smo u zoni. Ubistvo bombo.
Naš brat sa Balkana, Bosanac neki. Otko znaš da je Bosanac? Vidio sam zastavu. Opa, opa. Ubistvo kolima, idemo, šta je ovo ljudi? Pa ubijeste se svim samo... Ovo nema ništa. Ma jel? Pa ništa meni interesantno. Gdje ćemo, brate? Gledamo, zoni smo, mislim, nismo primorani još da krenemo bilo gdje. Ajmo ovamo, gdje sam stavio ovaj pin. Ja sam ovdje bio negdje vidio vozišta. I sad... Ja sam ovdje negdje bio vidio vozišta. E sad... Ali toga vozila nema. E sad, možda ovaj... James. James. Ovaj James, isti brat kao čupo se što vozi. A slušaj ovo. Šta je to? UMP supresovan. Kompresovan što bi te rekao. Da, kompresovan ovaj UMP. Redotovi su tu, to su neke laseri, to su... Ček. Šta je, lutano ili se čuo? Lutano, ali... Imaš ovdje ranac, kec? Imam, ranac imam. Dobro. O. Ranočeve imam. Opa! Nokovan! Ulazim u kuću gore sa Thompsonom. Dođi, diži me. Ne da umreš. Evo ga. Dovršio te, a? Dvojicu. Gore su, brate, dvojicu. Štekaj se. Čuči. Ljudi, što ja ovo radim? Što ja igram game play koji ne igram nikad? Šta je to, jedan metak u MP? E, moj brat. Ja sam propao. Samo tiši sad, molim te. Odu da jedem. Mamu, taj me ubio. Goodbye platina, ali... Za kratko. Tu sam izašao na vrata, direktno na pušku. Čovjek stoji na zgradi preko puta i cilja na vrata. To je to. Sad može da cilja na mog tata. Pičaka štekarska. Ko? Pa on.
Pametno što. Fizička štekarska, bi šta pametno čovjek, pičketina. Vidiš mene, malo prije ja igra, brate, solo. Zadnji krug, znači manji ne može da bude, brate. Ja normalno basova taktiku, štekao se u kući, čutim ko pička. Da, obavezno. I brate, bata mi kroz prozor, baci molotovog koktela. Mhm. I tako pobedi. Ja osvojim drugo mjesto. Da. Ali dobro, bože moj. Ovo koordinati. Šta imamo ovdje? Skop neki vidim. Vertat, ništa da. Neću. Inače, ja ću sad da napustim situaciju, da gledam sa moje game do kraja. 46 minuta streama. I bre, ima toliko već? Ima. Znaš da vrlo lako može se desiti da ja ostanem bez megabajta. E, to bi to. To bi bilo super. I to je odlično što pričaš u mom streamu, da si slepac bez megabajta. Pa brate, šta da radim ja? Čutiš, brate, malo čutiš i uživaš, upustiš se onako. Pije. Upustiš se. Solnica. 41 čovjek, ne, ništa. Gledam. Misliš da vas to ovo ne može da izvede, a? Pa... Ja sam tu da malo pričam o nastavku mog streamovanja, ti izvodi što hoćeš. Pa ja ću da pokušam. Vosta će da skine jednu igricu poste, za koju ću ja da mu pošaljem link. Jako je gledana. Isto je pucačina, ali... Ovaj... Ne znam što... Šta? Fortnite. Ne, be, da što ti kakav fortit. Ovaj... Ja ovaj, te izmišljene puške i to ne volim. Ovo su sve puške koje postoje u ovoj igrici. Ja ovdje lutamo. Tako da... Gledao sam i na YouTube-u malo pre gameplay. Sviđa mi se. Nešto poput... Neka bude iznenađenje, ajde, nećemo sad. O tome. Brate, pa ja moram u zonu. Dobre, helmet sam da unaša. Evo, ja ću na 50 minute da ugasim, ili neka ga stream, ajde, da gledamo bludnika. To zigramo ovo još 3 duša. Još 31, ja ovdje napuštam. Platino se vraćam. Brzo. Ne mora znači da napuštaš. Ne dobijem ništa, ovaj... Šta god bilo. Možda neki user bude ono nula i te varijante zbog tebe, ali... Pobacije i nula je laba. Pa voleo bi nulu, samo da ne ispada. Dobro. Da. Sam teo da ispričam malo pre onu informaciju na analitici. U srču kanala mog najviše se tražio Super Mario. Znači, i to je neki nenormalno veći procenat i od PUBG, i od Soca, i od Clash Royale. Tako da ja hteo ne hteo, morat ću uskorije vreme
da odradim par streamova i Super Mario. Brate, to je zato što klinci, deca prate Super Mario, kapiraš ovo. Ne, čekam da... samo, čekam samo ovaj da se potraži Minecraft i završio sam. Mislim... Ne, nikad u životu. Morat ću, jer Minecraft, Minecraft se najviše traži. Ti si onda zabelan, tako to... Pa, brate, za ovaj pratioce mora da streamaš ono što oni hoće da gledaju, ne ono što se tebi igra. No, brate, streamam ono što ja hoću, brate, jer oni... A, evo, to ti je tebi bi uspio brzo kanal da ga imaš. Evo ti muđa, muđa je igrao, brate, znaš koliko dugo, brate, pa dok nije prešao mi njanče. On je, na primjer, igrao, brate, kad mu se igra i šta mu se igra. Da, ali mi je šareno. I on je igrao onog Čiče Glišu, Marija, dok nije prešao. Bate to igrao kad nije imao bolji komp, kad nije mogao da igra ništa bolje. Da. Kroš. Eno ga, desno. Ovo? To motor leba, ovo. Ja sam počeo u posljednje vreme svaki motor da konstantujem ko čoveka. Dvajest dva življa. 22, možda... 20. 20. Možda ja uzem neki poen rob... U stvari ja bih voleo, nulu mi dajte, molim vas. Nulu... Ovo je Forest Gump game. Da, to je Forest Gump game. Da preimenujemo ovo krošljivike ili vadimo čvare. Pa to, znaš da prvi put žao što sad vidimo ovo čvare ovdje, nikad u životu ovdje prošlo nisam. Ali u životu. I lepo što je magla pala na sokake. Na sokace, ne znam se da se izdržava. Na sokace pala... Kući ovde. Čini mi se kada nije lutano. Pa. Bate izleti iz WC ovde, neće. Ali brate, svi to zovu WC, primetio sam, a tu uopšte nije WC. A to nije WC, pa da. Koliko tu življa još, šta se to tu dešava? 19. Manje jedan. Ušli smo u, pa to, ušli smo u top 10. Što je ono? Sad će da vidimo. Lebavi su u pitanju. Ja kažem, samo molim za tu nulu. Ali mislim da pije minus. Misliš? Mislim, nevezano što je duo da... Sad će da vidimo i to će da ovaj... Da znamo za budući. Ide ti zona? A evo, ja sam u zoni. Ne, ide ti sledeće. Pa znam, ali ne znam gde će. Evo, gde će. To su lebati. 1080 metara, baš to. Da. Popi. Pa moram ono da... Ono. Imam još po jedan, brate. Energy, to je to. Tačno 1000 metara do zadnje. Gledam gore sve. Idem ovako pravo, brate, pa da to stignem. Osmi smo. Što je opet ono... Dobro. Ja čekam kraj gejma da vidim da li sam u kanalu ili sam opstao. Ja mislim da se da opstaneš. Najgore slučaj, ja mislim da će da biš mu. Ovo što se okuće sve. Jo, ljudi, što mi šaljete? Brate,
Opet crne poruke u sred streama. Da, lako bilo. A reći ću ti ovaj... Kad se završi stream. Neko. Strašno. Daleko bilo. Od koga? Jel možeš nekako da ne govesti šta? Mogu. Jačina? Ne. Ne. Dom zdravlja. Baba? Cela baba. Daleko bilo. Šta je ovo, ljudi moji, bože? Ću da uplašim narod ko da neki baksuzni momenti, evo te, kako god krenem koji stream, stižu mi vesti ružnog... Da. Ružnog sadržaja. Da, ružnog sadržaja mi stižu poruke i na Viber i na... I na... Sad porukom SMS. Pazi, brate, dom zdravlja, čali, kevo, no... Dobro, da. Nećemo. Nećemo tamo, šta je ovo? Ljudi, večeras, noću, strijam Super Mario Kart. To ima da bude zabava na... Znao sam to danas tada da skinem. To ima da bude, i može multiplayer. Može multiplayer, to ima da bude smejanje do bola. Zašlo mi danas su recommended, brate. Aha. Za moj, pa isto. Za moj iPhone. Za moj iPhone. Brate... iPhone 6S, 64 GB, you know? Ne može da se... Nema reklame tih telefona u... Pa dobro, ali ja nosim... Ne, ja nosim... Ne nosim telefon, ja nosim iPhone. Dobro. I ono, izašlo mu rekomendio, rekao, da li da skinu? Rekao, beću Super Mario, brate. Ali nije, to ovo je Super Mario Kart, ovo može da... Pa ne znam koja je priča, brate, nisam nikad gledao to, neće šta. Zanimljivo, razbij briga, onako smiješno. E, čekaj sad malo, samo... Sad čekam. Kola se čuju. Čujem i ja neka kola, zato ti... Uđu hangar. Obrazno. Tu i sine. Zona opet ode. Dobro, sad je makar 200 metara da ti dobro. Idemo odmah zonu. Ajmo. O, da li se vide isto što i ja? Ne. Zablokirao sam u vrate. Jel vidiš tamo, vidim? Vidim. A ja imam proklete redotove. Priča je, opet se vraćam... Otvoreno. Opet se vraćam na tu temu. Priča je, dobro, to je običan PUBG, ali isti klinac. Priča je šaud o tome da je teško i preteško dobiti game bez jednog dropa. Znači... U suštini to je i poenta, ići do dropa, pokupit šta ima, jer ti ne možeš, mislim, mora da bude stvarno pro da igraš s ovim klasik puškama koje imaš u kući protiv, recimo, Groze, Auga, AVM-a itd. Znači da se sve svodi na drop, što možete vidjeti u njegovim streamovima, znači na prvi drop, kola itd. Tu samo možeš da daš položaj i da sevne AVM. Da budem ubiven. Da, tu možeš. Bez ikakvog skopa, ajde da je nekako... Glede ovo, ba ti nigde ništa nema. Odi u kućicu. Odi u kućicu i uživaj. Koliko sedmoro živih? Aha. Znači šest. Pazi tu da se nije on uštekao piče. Zatvori vrata. Ćošak. Klečenje.
ubili čovjeka mačedom. Mač, šta je, pet, četvoro još živih, ušao si, samo da vidimo dalje šta će da se desi. Top 3. Top 3, ja molim za nulu. Ma ja mislim da ćeš bilo, mislim ono, ba to je smiješno da ne, znaš, ma da imam 2 kila, koliko si njima kila? Pa nisam imao ni jedan, izašao čoveku na pušku, na cevi, bre. A da. Tvorio vrata, puška direktno ustremljena ka meni. Ka meni, odmah, nema ništa. I to helmet kec, vesta kec, ništa to. Znači. Livada, bač. Ovo je li... Oh. Na toj livadi imaš kućicu jednu, dve. Imaš, evo ti ovde, ja ću ti pin, ako može se vidi. Vidim ja nego je na dropi opet tamo, vidiš? Vidim, ali idi ti ovamo okolo. Zalomi ga desno. To. Ha, tamo nisuš. E, da, evo da je pin moj. Ja vidim, neće, ja to čika da mi ja. Ana kućica. Ne ta kućica, ona onda. Nemo ovam. Eno ga i bata protiče tamo. Eno ga ide uzbrzo. Neka ga ne. Znači oni su duo, nabisu kućicu i ćuti. Na dvojicu s tim ne možeš sigurno. A to nije pičkasta varijanta, to je klasično. Znači da se čekuša šta da se radi, ne možemo. 1-2. Da. Ja, majko moja. Oni su otišli u ove kuće ovamo, 100%. Jer su na brdu i onda će da čekaju. Da. Evo, meni jedino može pomogne ako slučajno sledeća zona bude bila ovde. Može. Ali dobro, mislim, top 3 je ono... Fino. Leba. Sat i 2 minuta streama. U suštini, prvi game ok, drugi, videli ste ono, nisam ni očekivao, taraš vrata, vidiš čovek u crnom, Matrix. Matrix da, da, ima i kaput, da. Matrix gleda u mene. I pritom ovaj cijevka ustremljena na mene. Tako da, nema se gde. Znači, nabivanje celke u usta i... Ne, ali nije on, nije, on je nokovao, a je, ovaj njegov je došao i završio me. Završio to, da. Da, i onda sam tebi rekao da uđeš da se uštekaš, pošto su pičkice i to je to tako rešeno. I rešio probu. Ali ova će zona da se baci ovde na livadu, neće ni... Čuti. Čuti. Ništa. Opa, dobro, tu je zona isto. Tu je zona, neka su. Šta radiš to, bre? Tu životu. Prekinula se veza ostav, nema veze. Mi ga i dalje pratimo. Mi ti dalje pratimo, nisi morao se cimaš. Pa dobro, ja ono, vole bi da se čovjek... Oooo! Ale... Hrčo ti zovem. Aha. Neko ali sam. Ali on nije ubijan skroz, on je nokon, znači imao je helmet, full trojku, bat. Da. I helmet je rastu sve. Ili nije bio pogodak u glavu, nego bio ozirom petu ili nešto. Daj, ne pa čim ti pokaže onu metu na glavi, to je headshot, brate, nema ti šta. Ni u petu, u glavu ga gađa. Ja sam 9 metara od zone. Opušteno, ništa, oni mora tu da uđu nekako i da dođu. Ali znaj da se ta kuća sigurno snajpa. Znači, tu, pa znam. Čim budeš pomolio glavu,
Doviđenja, ba. Doviđenja. Da, samo gledaj što više izdrži sprem. Pa da, ne da Kar! više. Kupi mi majko kar cepa, bata. To, sviđa mi se, nema veze što su mu ubili ali karindža A kad znaš radi. šta ću ja da uradim? Šta? Da se Da hilaš? ostanemo kući, da ostanemo kući Da? i da se hilamo. To. Pa teško da se hilaš sa energijom, brate. Još? Još? Ne stižem. Nema Ne vas. stižem. Treći. Treći. Brate, ti nećeš da veruješ šta se upravo desilo. Šta si dobio? Minus tri. Pa Znači, dobro. minus tri i tačno na granici da ispadnem. Na nuli. Ej, sjajno, malo pa brate. Sad sam dobio plus 26. Dobro, odlično. Ovo je slom. Ljudi, znači, Ovo. odsekao sam se. Platinum 5. MVP. Ništa, ja sam ovde... Pazi što sam dobio Marathon Man. Trčao si mnogo, znači, ja Pa sam sam ovaj trčao. game bio samo posmatrač. Ništa, to bi bilo to u ovom streamu. Nula, znači bukvalno igrali smo onako čisto za publiku, vidim šta sam ovo dobio. Pa koliko vidim ovde, ništa. Mene Inventor. u drugoj nedelji ostavilo samo karom, dobio njih petoro, pošto nisam ubio nikom. Nije to bila ista kara. Aha, dobio sam ovaj, ali ništa, to je maks da se pokupi. Da se pokupi samo to. Za zlato. Da se nekivaš. Basenije ode u šetnju, a mi se kasnije vidimo na Super Mario kartu. Pozdrav!